А ведь можете да видите, ко нам это стигло в студио. Я искренне надеюсь, что наши коллеги из реализации да покажут эту дивную бебу. Никогда не сме имали младшую бебу от тебя. Нисмо, да. Дакле, за хигиена, удомляване напуштених паса. Ово баш напуштено кученце, како каже наш данашний гост, ветеринар, доктор Никола Бугарин. Колко 30-ек дана тек има? Никола, добрый день и добрый день. Добрый день, более вас слышала. Я, тебе не да плачешь, не мой. Он плачет не мали, он его все время код меня тражит туда се завуче, его видите. Так, па тражи майку, jer je baš je malo, 30-ak dana, kao što ste rekli. Jeste, ljubav. Nekoga je ostao ispod automobila, portir naš ga je pronašao ispod svog konkretno automobila. Znači donio... tamo negde, negde gde živi vaš potir ili tu? Gde živi. Ovaj, neko ga je ostavio, on je donio kona, se nije znao šta će sa njim, jer vidio je da je baš mali. I jeste, njemu treba majka, zapravo bi trebao da pije i dalje mlijeko i možda za neki period da počne da jede, ali evo, nažalost, situacija je takva da smo mi uzeli tu meku hranu koju imamo, pa smo počeli da mu dajemo, sreća jede, napreduje. Evo, doveli smo ga ovde da pokušamo da vidimo ako je neko zainteresovan ga u dom, jer je to mešanac, vidi se po glavi, šarpeja. Sad, da li mu je mama ili tata, to ne znamo. Tako da, eto, još je mali čak i za vakcine. Toliko je mali. Ja ću samo da pokažem, mi moramo da pazimo i Nikola i ja. On će da padne, što kažete vi, Nikola, ne znaš da proceni. Nemo, uzet ću te, ne boj se. Dakle, evo vidite koliko je on mali. On je baš mali, mali, onako mali se budao. Da, mrvica. I traži mama, on sve vreme jeste i plače, da. Dobro, evo ga, evo vidite nas mali drugar. Vidite koliko je nas mali drugar. Pa ti si kako ti lep, pa da lep si, pa da ti voliš da mi pričamo. E, voli da mu se priča. Mislim, vi nema. Pa eto, miruje, pa da, miruje tako kad je kod nekoga i kad se mu se priča, definitivno. Da. O, meden si mi, joj, vidite kako. Evo moja glava i on koliki, evo vam razmere, koliko je on mali. On će negde vjerojatno biti neke, da kažemo, srednje veličine. Ne znamo mu sad roditelja, ali kažem, rekao bih po kako izgleda da ima šarpeja u sebi. Tako da neke srednje veličine neće biti prevelik nešto pas. Mužijak je u pitanju, eto, ne znam da li sam to rekao, tako da, ukoliko ga neko udomi, on od nas, naravno, kad sazri polno i sve, dobit će, bit će kastriran mikročipom, on vakcinisan protiv besnila. Jo, pa da on traži mamu sve vrijeme. O Bože, traži mamu, rano je on dvojen, ali nažalost to je znači neko je uzeo, ko zna, tu mi se možemo da nagađamo vi i ja, šta je bilo s mamom, dalje je on, jel oni mogu da odu od mame ovako mali, ili oni su više mali da bi otišli? Ne mogu, to je, mislim. Znači, bukvalno je neko morao da ga uzme ovako, od strane čovjeka, tako je. I da ga odvoji od mame. Tako, od strane čovjeka je ono odvojen, bačen ili ostavljen u nadi da će ga neko uzeti, pronaći. Mislim, imamo često situacije te kada neko ima rasnu ženku, da se dogodi, ako ne vodite toliko računa o njoj, da se ženka upari sa mešancem. U tim situacijama ljudi, jer ne žele takvo potomstvo, jer često neko se bavi preprodajom, to jeste prodajom štenaca, i onda zna da neće niko kupiti, tim situacijama često izbacite štence i vidjamo. Jer često mešance, evo vidite, to je mešanc šarpeja. Ja sad ne tvrdim, ne kažem da je... Može dešavi se prosto takve situacije. Tako je, dešavi se takve situacije. Evo, pre nego što ću doći ovde, na našoj Facebook strani smo dobili slike i snimke pitbull ženke, koja ima 11 štenaca u Banskom Brestovcu, gde su ljudi bili... Ovako, zapitali smo šta da radimo sad sa njima. Znači, vidi se da je ženka rasje pitbull, štenci vidi se da nisu čisti, da je se uparila sa nekim mešancem i eto, imamo tu situaciju. Sreće, imamo ljudi koji brinu trenutno o njoj, ali nije njihova. Opet je to 11 beba, 11 novih kućića. Tako, 11 beba, nama prihvatili što treba prazan boks za nju sa štencima, mi to sad trenutno nemamo. Dok ne napravimo prostor, mi ne možemo nju da primimo, jer zaista nemamo gde da je stavimo. Tako da, onako, ja uvek apelujem na ljude, nemojte uzimati, ako nećete, brinite o psu, nemojte uzimati, bolje
nego izbacivati. Ali kako je to? To je pa potpuno neodgovorno ponašanje. Ako već imate ženku, kad dođe to vreme teranja, tada znate, prosto znate da morate da vodite više računa, da je više štitite, ali... i ako je šetate, da se sklanjate, da ovo... Znam sve, pričam zato što znam da to tako funkcioniše. Ako nećete, lepo veterinar, sterilizacija, ne mučite ni sebe, pre svega ne mučite tu životinju. A što je onda najgore? Onda dođemo do toga da imamo ovako jednu slatku bebu. Ispadne da je ta beba kriva. On je najmanje kriv u celoj toj priči. On je sad samo napušten i sada za njega treba da se nađe, zaista iskreno se nadamo, neko ko će ga prihvatiti. Vidite kako medeno, stvarno. Mislim, svako kuće je medeno. I ti je medena jedna beba koja se mu plače. Jeste, ali ne vodi mnogi računa. I eto na kraju on sada šteta u celoj priči, a najmanje kriv u celoj priči. Odnosno, uopšte nije kriv. Pa nije, jedino je to sreći neki kraj, koliko bi neko zaista odgovoran uzeo i udomio bi ga. Onda bismo, kažem, imali neki srećni završetak, ali, kažem, ne ide udomljanje, ne mogu kažem, udomljavamo, ali često i ljudi ne žele neku tu obavezu. Ja kažem, opet, bolje i to da ne se ne uzme. Ja im uvijek objasnim da je to obavez, nego da se uzme i da se posle izbaci. Da se uzme da je ovako malo, pa kad poraste da tako, se ostane imali smo, juče smo, kada sam dolazio prošle nedelje, rekao sam za onu ženku Stafford, koja je pronađena u skrobari. Da, došli su baš juče vlasnici. To jeste prijatelj vlasnika, vlasnici nisu bili u mogućnosti da nisu u zemlji. I rekao je gospodin, ja sam baš pričao s njim i pitao kako je moguće pobio, kaže, šetao je taj njegov prijatelj, čiji je zapravo pas, i otrgao se, kaže, i pobjegao. Misli, ženka u pitanju, tako da ja sam objasnio da treba vode računa, jako je ona dobra. Jel si ona da se oporavi, ili to neće? Jeste, da mi smo je lečili, ona je se oporavila i rekao sam da treba i dalje da ide kod veterinara, sad... to oni dalje preuzimaju trošak na sebe. Mi čak eto nismo ni naplatili taj trošak, samo smo naplatili boravak od nas i hvatanje. A objasnili smo da bi trebali ide i dalje kod veterinara, sad to je dalje na njima. Mi nismo inspekcija, mi ne proveravamo. A naravno, mi smo i obavestili nadležne organe. Tako da, eto, sad vidjet ćemo, oni su preuzeli, nadamo, sad će biti dobro, da će voditi računa. Tako je, da će voditi računa. Vidi, Nikola, spavam. Da, pa njemu prijatno glas. Pa ja sam beba, ja moram da spavam. Bolje spavaj. Dobro, e sad ono što me zanima. S obzirom da je u pitanju veoma malo kuće. Ja ne znam da smo imali do sada ovako malo bebe. Imali smo te od 2-3 meseci. Da. Čekaj polako. Dakle, neko je sad video i želi baš ovako. Znači, ovaj kuće koje tamo može da se lepo vaspitava, da se nauči svemu. Kakav je postupak kad udomimo ovako malu kuću? Pa ništa, mi im objasnimo. Ali ne može bude napolje, tako mislim, pa i ko bi ga stavio napolje? Da, još je malo za, da kažem, boks. Ja bih preporučio, koliko bi neko želeo u domi, da taj neki naredni period, možda narednih mjesec dana, da drži u stanu ili kući gde već ljudi žive. On je, kažem, još mali za vakcine, možda za tek 2 nedelje. Najranije negde sa 45 dana mogu da prime vakcinu protiv zaraznih bolesti, koja je štencima i potrebnija u odnosu na besnilo, jer besnilo nemamo u ovom našem kraju, tako da, a zarazne bolesti, jel, to od svakog drugog psa može da se pokupi. Tako da bih rekao da drže u stanu, da čuvaju dok ne dobiju bar 2 doze vakcine protiv zaraznih bolesti. Nakon toga bi, eto, mogli, koliko žele da ga drže u nekom boksu ili napolju, u dvorištu, mogli bi tamo ga staviti, mada verujem ako bi ga neko uzeo u stan i držao ili kuću, da bi ga teško izbavio. Pa da, on je za prijamu. On definitivno traži samo da bude uz nekoga. To je taj period kad su oni uz majku i kad su mirni, sigurni, spavaju. Ovako kad je samo, ipak to jeste ono malo, ali organizam sve to pamti, taj neki stres i to, tako da definitivno vidite zaspaju položaju koji definitivno ne može toliko odgovarati, ali mu prija taj dodir vaš, tako da... Jeste, on spava. Da, to je beba još uvijek, baš beba. Vidite kako spava. Pa da baš je bebo neko. Ajde da lepo spavaš, ajde, tako. Možda ostane sa mnom do kraja jutra. Ja ne mogu da te nosim, ne mogu. Da, ne mogu. Ti si mali, vidi kako si mali. Ovo je tu koliko neko je zainteresovan, može se doći svaki radni dan do 13 časova. Dakle, evo i danas, da, možete, Vlasinska ulica broj 1, tamo se nalazi prihvatilište za higijene. Dakle, ti si sad pravi da te neko uzme, jeste. Izvini, probudili smo te, izvini. Znači, da ga nauči svemu, da ga čuva. Pa da, kad su mali, mogu svemu da ga nauče i, ne znam, neko ima
živinu, napravim koliko kući ima neku stoku, može da, kad, u tom uzrastu kad je mali, može ga naučiti da jel, ne pravi te neke, da kažem, probleme, ajde da nazovem tako. Tako da zaista ovaj period kad su štenci... Je li on onako ima posebno neko mesto, onako puno slami? To je ipak pa nema sad slamu jer je pretoplo, ali da, sam je smešten u tom nekom kaveščiću. Puštamo ga ujutru. Mada nosa ono je, te ga zapravo, da, on je malo, više nosanje nego što se on sad baš je premali. Uglavnom, jede, spava i eto, kad ga mako ponesemo, isto tako zaspi blizu nas, ali... Nikola, ćete vi njega dvozite vikend kod vas kuće? Da, evo, vidjet ćemo ovaj mali... I to se dešava, da i veterinari ili ljudi koji rade za higijeni, da ih odnesu. Uzme, kad su malo teže ovako neke situacije, kad su bolesni, to je onda često neko odnese, da li ja ili Anica, ili neko uzme pa vodi račun. Ja ću zamolim kolegu ako može dok ti on spava. Pa da, kao što sam rekao, prijam u dodir, pažnja. U ovom periodu bi trebalo još da je sa majkom. Jao, znači stvarno jedno kućence. I sad da ga nije uzeo taj vaš kolega i donao ga kod vas, ko znaš, on je mali, ne znam, mali, pa da, nevjerojatno bi ga udarilo auto. Možda bi ga eto i on pregazio da se nije oglasilo. Vjerojatno bih prešao preko njega, jer ono je malo što ono ne zna. Kažem, sad stavimo tu na krevet, on će pasti krevet. Da, to smo malo pazili vi i ja na njega upravo. Jao, Bože, vidi to. Ja mislim kada je ovako, vidite kako spava. Vidim. On imate vremena, recimo, tako dok ste u zoohigijeni. Mislim, on je mali, on prosto traži ruke. Da malo ga onako uzmete da... Kažem, ujutru je to uglavnom kada se čisti, tad imamo malo vremena. Nakon toga uglavnom mi dobijamo pozive, ljudi izlaze na teren. Jednostavno, takva je situacija. Ne možemo mi njemu 100% pružimo pažnju. Zato bih i voleo da ga neko u domi ko će biti sa njim praktično 24 sat. Naravno, ljudi radi to, ali... Veću pažnju će sigurno dobiti negde i trudimo se mi, ali zaista nismo uvek u mogućnosti. Naravno. Prosto zbog, eto vidite, evo jedno zlatno stvorenje, stvarno toliko jedno dobro i malo i ništa nije kriv. Eto, završio je, nažalost, na ulici, na svu sreću pa je sad u prihvatilištu zoohigijene, tamo su ljudi koji zaista na pravi način vode brigu o njemu. I što sam ja vama, Nikola, rekla, ako ništa drugo, bar dok je ovako mali, on će osjetiti šta znači da ga neko voli, jer vi tamo zaista svi vodite računa o tim kucama koje su trenutno u prihvatilištu, naučit će i na druge kuce, shvatit će da je sve to nekako sastavni deo i da ima velikih i malih i oni koji malo više vole kuce, oni koji malo manje vole kuce, ali eto, bar će u tom smislu da nauči. I zato je veoma bitno koga bude udomio da zna gde on sad trenutno živi, da nije navikao na agresiju, da nije naučio i niko od njih ni ne treba da nauči, to nikada ne treba da oseti. Ali eto da će ovo kućenice, ovi nas preslatki mali drugar, pa da on spava. Da, eto, iskreno se nadam. Dakle, možete već danas da dođete u prihvatilište za higijene i da udomite ovo preslatko kuće, da ga vaspitate, da ga naučite svemu, on će svakako da vam neizmjerno vrati ljubav. I Nikola, moramo da napomenemo, Amos je tu sa nama. Dakle, Amos, veterinarska apoteka iz Zooshop koji se nalazi u Big tržnom centru. Oni će, ako recimo odlučite da udomite ovu malu kucu, da vam poklone odmah i sve ono što je neophodno kada kuća stigne u novi dom. Dakle, jedan lep paketi će pripremiti svim onima koji udome kucu s prihvatilišta zoohigijene. I ja se iskreno... Ovo morate da mi javite za njega. Mi smo manje više u kontaktu uvek, ali za njega mora... Zato su prvo tako mali, stvarno. Jeste, mali, pa evo sad slikali smo ga kad smo ga doveli. Tako da sad će biti, verovatno, i objavit ćemo ga na našoj Facebook stranici Zoohigijena Pančevo. Kada ste ga prihvatili? Ponedeljak je stigao u prihvatilište, ali nismo ga objavljivali. Eto, želeo sam prvo da ga dovedem ovdje kod vas u studio i sad kad se vratimo objavit ćemo njegove slike, pa nadamo se da će se možda neko javiti i da ga udomi. Dakle, ali ne ako imate decu, kuća će da poraste, za 2, 3, 5 mjeseci će da poraste, neće više biti ovako manji od moje glave, tako da znate da i kada kuće poraste, morate da vodite račun o njemu. I moram da vas pitam za kraj nešto. Kažete. Je li vama žao kad recimo neko kuće ode iz prihvatilišta, da ga neko udomi? Da, pa iskreno,
za njega mi ne bi bilo žao, jer znam da bi imao definitivno veću pažnju tamo kod nekog drugog, ali imamo psi koji su duži period, pa da, nekad bude, bude, da, vežemo se, ali opet, ako zaista vidimo da su ljudi onako posvećeni i da zaista vole, onda bude nam žao, ali nekako opet budemo i srećni jer su završili negde kod nekoga ko će im pružiti 100% pažnju, a iako i mi se trudimo, znamo da će im biti lepo i onda ipak taj neki drugi osjećaj sreće preovladava. I svakako, onda kad znate, verujem da ima i onih ljudi sa kojima ste u kontaktu da vam šalju, ono da vidite kako se ponašaju, šta rade, kako su, da li napreduju, ako su bili mali, dakle ima i tih povratnih. Imamo često, dobijamo fotografije, pa kako spavaju na krevetu, pored kreveta, na fotelji, često nam šalju ljudi. Moram kažem da su većina pozitivno imaju iskustvo, onako su baš zadovoljni sa psima. Kažu da baš pokažu ljubav psi i psihratilišta. Neki ljudi su godinama prije kupovali i odlučili su se da udome ovaj put i zaista svi su ljudi nam slali povratne informacije da su znali ranije da pružaju tu ljubav, ti neki, da kažemo, psi iz prihvatilišta, bukvalno kao da im se zahvaljuju, to su njihove reči. I verujem da je to tako. I evo, recimo, dešava se situacija da nekome nestane kuće, pa ga nađu ili ga nađu da nije više živ, da se otrovao ili da se nešto drugo desilo. E možda je upravo pravi način za te ljude da tako nekako da odboluju tog kućnog ljubimca, da dođu u prihvatilište, da uzme ovako neku kucu, jer te kuce su naročito zahvalne. Mislim se, oni potpuno drugačije ponašaju od onoga kada kupite neku kuće, od onoga koji izbavite i kome bukvalno spasete život, date nov dom. Jeste. S obzirom da smo kod nas, u zoohigijeni skuplji taj animalni otpad i ljudi često donose, nažalost, svoju ljubimce koji su uginuli, bude teško njima, vidimo mi, ali uvek upravo to im kažemo kada prebole svog psa, da mi imamo ovde zaista različite pse i rase i da mogu da dođu da pogledaju, a ako žele da udome nekog psa, neko se odluči na taj potez, neko ipak ne, jer ljudi se često baš onako vežu i to im je kao član porodice i kad ugine, neko to ponosi baš onako teško i ne odluči se više na psa, neki ljudi dođu i uzme. Eto, probudila nam se naša duša. Da, pa sad ćemo da idemo, sad će Nikola da te nosi, da ideš ti tamo, prihvatili ste, jeste. Ja se iskreno nadam, evo, vidite, on traži da si se traži, bukvalno paži. Dakle, eto, kućence staro tek 30 dana, trenutno prihvatilište za higijene, ljudi iz higijene su ga našli i eto, za sada su mu oni pružili dom. Ako ste baš vi neko ko može da voli ovu kuću, vidite, zasluzio sam, vidite kako je meden, ne mogu se odvojim od njega, onda dođite već danas u vlasinsku. Sklopite je dogovor sa higijenom, odgovornom čuvanju životinja i eto, posvetite mu svu svoju pažnju i ljubav. Jeste, ti si jedna beba. Probudio si se, sad bi da sisaš. Nema da se sisa. Nema mame, nema. To je Nikola. Nikola će ti pomogne, važi? Nikola, hvala puno što ste došli. Hvala i vama na poziv. S televiziju Pančo, vidimo se sledeći petak i nadam se da ćete nam doneti lepe vesti da je ovo kuće našlo porodicu gde će da poraste. Nadamo se i mi da ćemo imati tih. Hvala još jedan pošto ste došli u Buđenje, a mi, poštovani gledalci, u nastavku gledamo brze vesti i novi blok reklama.